Kako? Upropastio snimak za YouTube. Dođi Anastasi. Objasni mi šta je bilo. Ja sam ovo bilo zakočala i rekla, snim za YouTube i rekla sam da će sad otkoči. On je bio rekao, kad sam ja bilo otkočala, bio je Buda. I bio je rekao kao, ja sam ti omrlo što radite, gdje ste debili? Eto to je.